Postavite priča da sam devojčici Mini Petrović pojao jaje, Kinder jaje, kad je bila mala. To nije istina, znači na ovom svetu to nije istina. To su sve izmišljotine stranih plaćenika i domaćih izdajnika. Ja nikad nisam pojao Kinder jaje, a posebno nisam pojao Kinder jaje Mini Petrović. Tako da je to laž. Istina ili laž? Laž. Istina ili laž? Laž. Laž.